Jeste, nije mi jasno kako nikad nemamo sreda, četvrtak i to je to. Ma dok dočekam picu, ima se raspadnem, brate, živo. Pa ujutro ćemo jesti nešto, evo. Šta, brate? Pa imaš salamu, imaš jaja. Nema salama, brate, ima za jedan sendvič, brate. Za jedan, na jedan hlepčić onaj. Nema salame, nema ničega. Nema jaja, nema salame, nema ništa. Napravit ću ja ujutro. Imamo makarone, brate, koje trebamo pravimo, šime? Soj makarone. Pa do jaja, brate. Top. Prezadovoljam se. Danas kad sam pravio jaja, znaš kad su ostalo ono? Mm-hmm. Zaboravio se. Ma što sam umoran. Ne mislim da sam ih ja pa. Mislim da sam ih ja, no ja sam vodno. Majke. Aha. Do jaja, nekaj. Ajde, ne ovaj sam da ono od njih, samo požori, nema to sad cvječko veliko na umi. Ovo je naš stanje, gdje ste ovdje. Uzmi ovo ako ćeš. Pa šta, neću. Evo ga, imam tiga njuda. Hvala, brate. Hoću samo ovo da dobro. Evo, dobro, ovo mi treba. Je li ovo neko završio ili nije završio? Ti su makarone, ale malo. A koliko ti još treba ta ringlaza zbog... Jer se meni ono neće ugreti nikad. Jer ću pretekut, a? Koliko? Da, ali stalno tebe, brate, uzimam. Stalno dolazim i od tebe jedan. Pa što ne bije od mene, ne razumijem? Pa ne, kul, ali ti kažem, brate, znaš. Pa što ne bije od mene? Ne, što ne bije? Što bi ti stvaralo bilo kakav psihički problem? Ne stavljam, nego mi žal, brate, da uzimam, da ti ne jedeš. Pojedem ti svaki put, imam još, imam, daš mi i vidim, nemaš. Znaš. Što se pojedeš ti? A, brate, neke makarone i vidi. Tekvice. Pa ću pogledaš, odušenjena sam sobom. Do jaja. Sve ona treba leva. Jel nam jaja ne trebaju sad dalje? Ne. A pa dobro, znači 4 stoje. Stavila sam 5. Od jaja, 4 ovde stoje za ulicu. Imam i ja još 2 kutije. Dobro, dobro. Jaja, prestani. Prestani. Super. Pljusnuću ti svemu palcu. A, pljusni mi na palcu. Neću. Da, ne jebaš u sobu. Jedi kom. Nije, jo, brate. Debelo dete. Uvijek je debelo dete. A? Nekad je bolesno. Debelo dete, a nekad je debelo dete. A što je bolesno? Ne bolesno, nego... Ne da je bolesno, nego bolesno koliko je veliko. To je kao, hoću da kažem, ogromno. Ogromno dete. Ne znam kako to da... Ogromno. Ali ono malo pre, ultra cute. Ponim se. For real. Kapira što menja stvar malo. To je ono onda. Čekaj, bre. Mora. Njaki. Ja neću malo. Jer mi imaš malo aleve, nemaš ti ja to. Nemam. Ja njuš imaš ti? Nemam. E, aleve popri. Koji? Idem sve na šetnu kući. Mislim da nema niko. Šele, imaš alevu? Ajde, ajde, ajde. Janjuš. Filipe! Evo ću.
Šta bi? Ja rekao kad pre. Ja sam i umoran i nadrkan i sve, vrate. Treba pravim klopu, vrate, ja sam gladan. To ja. Ah, skurčilo mi se više, vrate, majke. Stavi koliko ima, brate, šta. Halo, staviš. Imam, imam, hvala ti. Ovdje, ovdje, čekaj. Paola, imaš Alevu? Vem, tu é, cara. Evo, tu